Što se tiče doma zdravlja, u domu zdravlja ambulante će raditi u sredu 5. novembra samo za hitne slučajeve. Služba hitne pomoći, dečji dispanzer, rade normalno. Dispanzer za žene primat će samo trudnice. Zato molimo građane za razumevanje i da bez preke potrebe ne dolaze u ambulante i bolnicu. Unapred im zbog toga zahvaljujemo na razumevanju, a zahvaljujemo i rukovodstvo bolnice i doma zdravlja na konstruktivnosti i kolegijalnosti.